odnosno za treće predavanje po redu. A jedan od vrhunskih eksperata kojeg nam je iznimna čast ugostiti ove godine je svjetski poznati i priznati neuroznanstvenik doktor znanosti Ranko Rajović. Specijalist interne medicine, magistar neurofiziologije i doktor sportskih znanosti, autor cijenjenih znanstvenih publikacija. Jedan je od najpoznatijih ljudi u svom području i zato molim vas veliki pljesak za doktora Ranka Rajovića i ekskluzivnu priliku koju su dobili svi treneri i trenerice Hrvatskog rukometnog saveza da uživaju u dva predavanja ovog cijenjenog stručnjaka. Doktore Rajović, izvolite. Hvala vam. Evo prvo da vas sve pozdravim i prvo naravno Lino da se njemu zahvalim i Lidija koji su me doveli. Imao sam priliku s Linom da pričam i vidjeli smo da neke nove stvari u neurofiziologiji nemaju nikakvu primjenu u praksi. Onda sam radio istraživanja. Gledajte, učitelji nam govore već 15 godina da je svaka nova generacija upisana u prvi razred malo slabija. Onda smo radili istraživanja gdje su slabiji. Ko dugo radi sa desnom, to i vidite. Slabiji su motorički. Koncentracija pažnje je slabija. Opšte znanje je slabije. Rečnik siromašniji. I svaka nova generacija slabija. To se vidi u sportu. Onda recimo predem na fakultetu u Kopru na pedagogiji i šaljem studente da radi istraživanje, pa smo poslali jednu grupu studenta u Kranj da uradi u državnom vrtiću da vidimo motoričke sposobnosti djece od 4 do 5 godina. Puno smo toga radili, ali evo jedno jako važno što se dogodilo. 60% njih, znači to su djece od 4 do 5 godina, 60% njih nemaju skok nazad. Oni stanu, iskoraknu, nema skok nazad. Pitao me kolega na fakultetu kakve ima veze skok nazad. Naučit će. Kažem ne. Dete koje nema skok nazad u 4. i 5. godini, moguće da neće razumjeti matematiku u minusu kad krene u školu. I sad u kakvu su veze skok nazad i matematika u minusu ili kompleksno razmišljanje. I to da naučite, evo danas, prva važna analogija. Živa bića koja nemaju kretanje, to su biljke. Nemaju neurone. A živa bića koja imaju kretanje, imaju neurone, najkompleksniji nervni sistem ima čovjek. Po toj analogiji, mi smo živa bića za kretanje, ili da prevedem, mozak se razvija kretanjem. Kad se najviše razvija? Do 4., 7. i 12. Znači da je od ključne važnosti rad do 4., 7. i 12. i još malo do 24. Tako da mora biti akcenat rada sa decom u tom periodu. Dalje, što su istraživanja još pokazala? Deca ne povezuju ono što znaju. Imaju informaciju u glavi, ali ne mogu da povežu. Kognitivne sposobnosti svake nove generacije su slabije. I to što ovdje piše, nemamo funkcionalno znanje, to međunarodni testovi i pokazuju, malo ćemo kasnije o tome. Nove istraživanja sa Harvarda posljednjih 10 godina pokazuju da američki tinejdžeri imaju smanjene duboke regije mozga. To znači da naši tinejdžeri imaju smanjene duboke regije mozga, recimo bazalne ganglije, vama to nije važno, ali ako je to smanjeno, to znači doživotno smanjenje kognitivnih sposobnosti. I zato je svaka nova generacija slabija. I sad prvo pitanje danas. Šta mislite koliko je za razvoj mozga važno okruženje, a koliko je važna genetika? Slobodno recite u procentima kako ste učili. Znači koliko je važna genetika ili okruženje u procentima? Ja vas ne čujem, ali većina ljudi misle da je 50-50%. Tako smo učili u školi ili na fakultetu. To je potpuno netačno. Sad samo da zamislite, mi smo učili, pre 50 godina je bilo u knjigama, genetika je važna 100%, a okruženje može da utiče. Pa su psiholozi vidjeli da ipak okruženje utiče na razvoj mozga. Pa smo sad došli na 50-50%.
ili u nekim knjigama piše da su jednako važni i genetika i okruženje i unutrašnja motivacija. Onda kad pitam studente, kažu pa to je 33% jedno, drugo i treće. Ne. Sad da vam dam objašnjenje iz medicine. Zamislite samo situaciju. Mama i tata su jako inteligentni. Dobili su sina. Taj sin 5 godina živi u beloj sobi, soba je potpuno prazna. S njim ne govori niko. Hoće li biti 50% kao roditelji? Neće. Će biti bar 30. Pa neće ni 30. Neće biti ni 10. To je mentalno zaostalo dete. Sad razumete koliko onda važno okruženje? Skoro 100%. A genetika? Koliko onda genetika? Nije 10, nego isto 100. I studenti mi pitaju kako mislite 200%? Ma ne može to da se sabira. Upamtite danas, genetika je potencijal važne 100%. A razvoj potencijala zavisi od okruženja. Znači, genetika 100, okruženje 100, a mi smo učili 50-50. I ako sad znate da okruženje, važno da vas pitam, da li okruženje danas i okruženje pre 30-40 godina isto? Nije isto. Zašto imamo iste metode u vrtiću, školama, isti kurikulum, iste metode radimo? Ko plaća cenu za to? Pa deca, platit ćemo i mi. I zato je svaka nova generacija slabija, slabija i slabija. Najveća promjena okruženja su nove tehnologije ili mobilni telefoni. Ja sam vidio mlade igrače, hodnikom idu, gledaju telefone. Hodnik blokira formiranje, Bože, hodnik, telefon blokira, mobilni telefon blokira formiranje tih famoznih sinapsi u mozgu. Ne može osoba koja ima razvoj mozga ili neko ko trenira mora da nove pokrete sa treninga i te integriše kad je noć, kad sanjamo, u REM fazi se integrišu novi pokreti. To je sve usporeno kad imamo mobilni telefon. Pričat ćemo poslije o tome. I sad da vidimo šta je to što je nama promenilo potpuno aktivnosti u pedagogiji, u neuropedagogiji, otkrići iz Amerike. U Kaliforniji su uzeli profesorica Damon 2 grupe životinja. Da malo utišamo, ja sam sam sebi preglasan. Uzela je 2 grupe životinja. Vidite, ovi sa leve strane, genetski su sve iste, i imaju vodu i hranu. Ovi sa desne imaju lavirinte. Ovi sa desne strane moraju non stop da misle kako da dođu do hrane. Za 15 dana grupa desno je 50% inteligentnija, a genetski su životinje potpuno iste. Samo zato što su morali da misle, razvila se inteligencija. Onda su ispod mikroskopa pogledali i vidjeli da grupa desno ima veći broj veza između neurona, te veze, to su sinapse. Znači, imamo medicinski dokaz da inteligencija zavisi od broja sinapsi. I kako onda gledamo, genetika su neuroni, to smo dobili od mame i tate. A sinapse nastaju od okruženja. Zato je taj period života do 12. godine važan. I zato su svi treninzi i sve aktivnosti jako važni u tom periodu. Evo, radio sam istraživanja, ne znam da li se dobro vidi. Plave regije, vidite male plave te regije. Kad učimo na pamet, kad primamo pasivno informacije, kada ponavljamo neki pokret, da li je učenje na pamet teksta ili ponavljanje pokreta u sportu, znači te plave regije su uključene, a kad aktiviram misaone procese, to ćemo raditi danas i sutra, klasifikacije, serijacije, asocijacije, dobijamo crvene regije. Ono što je cilj NTC programa je moj, da na treningu uključujemo crvene regije. E onda trening ima potpuno drugu dimenziju. Znači, moramo uključivati crvene regije, uradit ćemo danas i neke testove i sad sami sa sobom da raščistite, uradit ćemo 3 testa. Prvo da vidimo da li imamo funkcionalno znanje, da li povezujemo to što znamo. Evo prvi zadatak. Ko vidi odgovor,
neka podigne ruku. Evo prvo pitanje, nije teško. Šta je to? Liči na gljivu i uvek je mokro. Sad vrtimo, ha, liči na gljivu, uvek je mokro. I šta je to? Nije kišobran. Ja sam vidio stare babe na tržnici drže kišobran na plus 40, prave sebi hlad. Kako mozak sad mora da pomogne? Ako je uvek mokro, znači da to nešto živi u vodi i preformulišemo pitanje, liči na gljivu i živi u vodi. Šta je to? Meduza. To je bilo pitanje za prvi razred osnovne škole. Sad ću postaviti pitanje malo teže za drugi razred. Slušajte pažljivo, informacije u glavi već imate. Sam da spitam, da li vi mene dobro čujete, ali ja sebe ne čujem nikako. Jel me čujete dobro? Drugo pitanje, koju životinju možemo da ofarbamo i nacrtamo samo jednom bojom i vidimo je svaki dan? Važna napomena, to nije životinja, a zove se kao životinja i vidite svaki dan kad izađete iz kuće, ponovit ću pitanje, koju životinju možemo da ofarbamo i nacrtamo jednom bojom? Evo, razmislite par sekundi, ko misli da zna, neka podigne ruku. Zebra. Sve sam rekao, pazite, koja životinja može jednom bojom, vidimo je svaki dan, to je zebra. Kako bi izgledalo klasično školsko pitanje u Evropi? Kako se zove crno-bela životinja, ličena konja, živi u Africi? Javi se neki učenik iz prvog reda, mogu, ja kažem, izvoli. Učenik ustane i kaže, zebra. I šta kaže učitelj? Ne, molim te, ustani, ponovi kako sam vas učio punom rečenicom. Šta će onda on ustane, kaže učitelju, izgovara, crno-bela životinja koja liči u Africi i tako dalje i dobije 5. Da li je to dete nešto aktiviralo u mozgu? Ne. Ili zna, ili ne zna, bile su aktivne plave regije. Znači, moramo da naučimo da postavimo pitanje, da dobijemo misleni proces. Isto će biti na treningu, to ćemo sutra da radimo kako da dodamo na trening nešto. Evo sad pitanje za treći razred. Šta je to? Kad okrenemo na opačke, izgubi trećinu i to vidite svaki dan. Videli ste i danas. Znači, to vidimo na svakom trećem autu. Znači, to vidite 10-20 puta dnevno. Razmislite dobro šta je to. Kad okrenemo na opačke, izgubi trećinu. Evo, to je funkcionalni test za treći razred. Šta bi to bilo? A imate u glavi sve što je važno da date odgovor, ali mi ne povezujemo. Mi ne povezujemo to što znamo. I u kritičnim momentima to što znamo ne povezujemo, nego radimo refleksno. Ali evo sad da vidimo što je važno u sportu. Šta je to kad okrenemo na opačke i vidite svaki dan 10-20 puta izgubi trećinu. Videli ste i danas. To je broj 9. Kad okrenemo 9, šta bude s njim? Pa bude 6. Koliko je izgubio broj 9? Trećinu. Svi znamo relaciju 9 i 6. I da sam pitao koja je relacija između 9 i 6, to je reproduktivno, svi bi rekli da je 6 manje za trećinu. Znači, prvi test nismo baš dobro uradili. Idemo drugi test. Pitajući ono što znate 100%. Znači, tražimo u glavi dve države u Evropi. Ko ih vidi, neka podigne ruku, testirate sami sebe. Te dve države u svom nazivu imaju neki broj. Kao što recimo Trinidad ima 3, ali to nije Evropa. Sad, znači, tražimo dve države Evropske unije koji u svom nazivu imaju neki broj. Imate 10 sekundi, ko vidi i jednu i drugu, neka podigne ruku.
jedne blizu Hrvatske, a druge baš daleko od Hrvatske. Pa znam je da je Austrija, ali dignite ruku. Rekao sam ko vidi dve države. Austrija ima tri. Molim vas za ovu drugu. Nemojte govoriti ništa, samo podignite ruku, eno jedna osoba, samo da drugima pomognem. Ta druga država je na severu Evrope, ima izlaz na more i 100%, znači 100%, svi znate za nju. Pa ste jedna osoba je podigla ruku. Jeste našli? Koja? Estonija ima broj 100. Još sam rekao dva puta 100% znate za tu državu da vam malo pomognem. Da li mi povezujemo to što imamo u glavi ili ne povezujemo? Ne povezujemo. Prioriteti budućnosti i u obrazovanju i u sportu je da aktiviramo mislone procese. Mi smo mišićno-motorički došli do maksimuma. Vreme da uključimo mozak u sport. E sad ovako, dva testa smo radili slabo. Sad ćemo raditi test 3. Da li znate da učite na pamet? Uradit ćemo test. Ajde da vidimo bar to. Ako već ne znamo prva dva, treći znamo. Sad ću vam dati 10 država. Umemorišite svih 10 po redosledu. Kada prođe jedan minut, ja ću da dođem do vas i pitaću tri osobe da odgovaraju. Ja ću da prozovem. Sad pomislite, neće valjda mene da pita. Jel' tako? A drugo pitanje, šta je ovo, ko je ovog čoveka doveo na predavanje? I treće pitanje, a šta ću ako me prozove pred svim ovim ljudima? To naša deca osjeti u školi svaki dan. Krene lupanje srca. Znoje se dlanovi. Lupaju arterije na vratu. To se zove akutni stres. I šta naš učenik u školi od svog mozga, kakvu poruku dobije? Pa beži, spašavaj se. Gde da beži? Pa u WC, a velika deca iz škole. Da vi ne bi bežali sa mog predavanja, šalim se, neću pitati sve, pitat ću samo ovu grupu na sivim stolicama, samo njih ću pitati. A pazite sad, koje je olakšanje kod vas? Šta vas briga za njih, jel tako? Inače, jedan od prioriteta budućnosti je empatija. Kako niko nije rekao, ovo nije fair, pitajte i nas. Da vi sad ne bi imali stres, vidite kako su seli, pogledajte im ruke. Neću pitati ni vas. To je bila šala. Vidite kako su vesele. Ali to naša deca u školi osete svaki dan. E sad ovako, imat ćete minut. Neću pitati nikog, jel pošteno? Ali vas molim, dajte svoj maksimum da umemorišete svih 10. Imat ćete minut, učite u sebi, nemojte na glas, nemojte mobitelima da fotografišete, znači probajte da umemorišete svih 10. Evo vreme počinje sad. Dobro, moj je posao da vam pokažem kako mozak radi i gde su skrivene naše regije, naši potencijali.
Provjerite u glavi i ko zna svih 10, neka podigne ruku. Znači, provjerite u glavi 10 sekundi, ko zna svih 10, neka podigne ruku. Jedna osoba. Ja sada dođem, vi govorite svih 10, ja ću za vama ponavljati, da ponovite, ali nemojte da mu pomažete. Izvolite. Rumunjska, Njemačka, Italija, Francuska, Finska, Švicarska, Irska, Egipat, Brazil, Slovačka. Bravo. Evo svih 10. Pazite, vi ste sad pokazali oduševljenje kad je on dao svih 10. Očigledno ima neku tehniku. Ili imate neku tehniku ili ste učili na pamet? Ima neku tehniku. Kad vam budem pokazao kako svi vi domemorišete za jedan minut ovih 10 država, vi ćete samo pitati zašto ovo nama niko nije pokazao. Isto ide za sport. Mi imamo ogromne regije rezervne koje ne koristimo. Pokazat ću kako se koriste. Levo, ponovit ćemo još jednom. Dobijate bonus 15 sekundi. Znači, pročitajte još jednom, probajte da memorišete svih 10, pa da idemo dalje. Dobro, to je to. Da vas pitam, da li je kapacitet za učenje ograničen ili nije, to jest za memorisanje, da ili ne? Ne, pošto niste naučili. Pa vidite da je ograničen. Pa je čuveni neurofiziolog Mark Rosenzweig objasnio, kapacitet je neograničen ako učimo fiziološki, ako učimo na pamet, jako je ograničen. Da li se nekad dogodilo, upoznajte se s nekim, taj neko kaže da se zove Dragan ili Milka i za minut zaboravite ime te osobe, da ili ne? Da. Kako je to moguće? A pazite, dogodilo se već jednom i kažemo sebi, drugi put ću da pazim i opet isto. Šta mislite, zašto? To je možda važno saznanje za sve koji se bavite sportom, upamte to pa ćete lakše razumjeti svoje igrače. Mozak je organ za preživljavanje. I tako gledajte u buduće. Kad mozak vidi novu i nepoznatu osobu, šta mozak analizira? Pa da li smo u opasnosti? I mozak gleda. Da li je osoba visoka, niska, mršava, debela? Da li nas gleda u oči, u drugi deo tela? Da li mu se tresu ruke? Da li se znoje dlanovi? To je biološki važno. A ime? Pa nije važno. I sad da vas pitam, samo podignite ruku. Ko je upamtio muško i žensko ime? Rekao sam pre minut kad se s nekim upoznajemo na ulici. Da li je neko upamtio i jedno i drugo? Što ovo nije ni 5%. Imamo ovdje, ajde vi recite. Dragan i Milka. Drugo pitanje, nemojte govoriti, samo podignite ruku. Kako se zove fiziolog koji je rekao kapacitet za učenje je neograničen, koji je upamtio ime i prezime, neka podigne ruku. Nemojte govoriti. Šta, samo jedna osoba? Jeste vi digli ruku? Samo prezime. A ime i prezime? Mark Rosenzweig. Nemojte pisati, probajte da upamtite. I šta se meni desi na ispitu? Dođe student, predem neuropsihologiju učenja, izvuče pitanje,
i recimo piše kapacitet za učenje. I kaže student ovako, možda se vama dogodilo na ispitima, profesore, znam, ali ne mogu da se setim. Šta znaš? Pa znam da je to na 50. stranici. Ime tog fiziologa je u 7. redu, podvukao sam zelenim flomasterom. Kaže, majde, ti to malo bolje nuči, dođi za 7 dana. Ne, profesore, imam drugi ispit za 7 dana, samo malo, setit ću se. I opet vrti po glavi, 50. stranica, 7. red, zeleni flomaster. Da li se to nekom od vas dogodilo? Znate na kojoj stranici je tekst? Nema nigde teksta. I kaže student, profesore, setio sam se. I ima na toj 50. stranici fotografija tog fiziologa, ima sombrero, klempave uši i crvenu košulju na cvetiće. I sve što nije važno, student je rekao. I kažete studentu, dobro, ajde sad nemojte da mučite ni sebe ni mene, tamo su vrata, vidimo se za 10 dana. Student izlazi. Kako je uhvatio kvaku od vrata, setio se. Pitanje za vas, zašto tamo, a ne ovde na ispitu? Šta mislite? Kako moguće da se setio tamo? Šta je mozak govorio kad je bio na ispitu? Bio pod stresom. Šta je mozak govorio? Pa beži, spašavaj se. E kad se spasio, setio se. Ovo je važna životna poruka. Kad imamo akutni stres, kad imamo tešku situaciju, da li u životu ili u sportu, možda nećemo doneti racionalnu odluku, jer mozak tada govori nešto drugo, kora velikog mozga nije uključena, zato je jako važno na treninzima opterećivati do krajnjih granica. Ako neko hoće vrhunski sport, mora da ima ogromno opterećenje na treningu. Da ta situacija na treningu bude teža od utakmice. E sad da vas pitam, malo sam vas zapričavao. Ko je upamtio ime i prezime, neka podigne ruku. Tri put smo ponovili, znači samo ko je upamtio ime i prezime, neka podigne ruku. Ko vas, 5, 6? Vas sam pitao, ajde vi. Mark Rosenzweig, evo 4. put. A na kojoj stranici je tekst, jeste upamtili to? 50. A koji red? Flomaster. Šta ima na glavi? Kakve su muši? A košulja? I sve što nije važno, vi znate. Ono što je najvažnije, ono što je najvažnije, ne ide u glavu. I meni je bilo uvek kao neurofiziologu pitanje. Zašto ne koristimo prave regije mozga koji učestvuju u mislenim procesima u upamćivanju, nego i dalje učimo na pamet? Sve se promenilo, okruženje se menja. Gledajte ovaj slajd. Amerikanci su radili posljednjih 50 godina. Zanimanja koja nestaju, to je crveno i smeđe. To su zanimanja gde nema šta da se misli. A ovo vidite žuto i plavo, tu su zanimanja gde mora da se misli. To znači da našu decu u budućnosti čekaju zanimanja gde će morati da misle. Ili još možda bolje podatak koji sam tražio na društvenim mrežama. Od 10 najtraženijih zanimanja danas, 9 nije postojalo pre 10 godina. Šta to znači? Poučimo našu decu, pripremamo našu decu za zanimanja koja ne postoje. Šta je funkcija onda škole i vrtića, da učimo dete da zna na pamet ili da misli? Da misli. I zato hoću da ove procese uključimo u sport. Vi ćete pravljati reprezentativce na treninzima, ali dajte da pomognem, jer vidjet ćete, najvažniji razvoj mozga ide preko motoričkih aktivnosti. Da škole sporta budu škole razvoja deteta.
I uzimate najbolje talente za dalje. Znači moramo nešto da promenimo, sve se promenilo. I sad dolazimo do važnog, gledajte, ovo je bila prelomna godina. Internet je postao dostupan javnosti 93. godine. Odjedno se sve ubrzalo, broj informacija, broj kombinacija, broj saznanja, sve. E sad gledajte od ovog pitanja. Kako bi izgledalo klasično školsko pitanje u Evropi posle lekcije iz tehničkog u odnosu na ovaj podatak? Kako bi bilo pitanje koje godine je internet postao dostupan javnosti? Ko zna, digne ruku, ko ne zna, može da me gleda do sutra. I šta aktivira to dete koje zna? Plave ili crvene regije? Plave. E sad vidite, ja pokušam da napravim od ovoga pitanja za razmišljanje. Evo sa naše sekcije radimo u školama. Peti razred, učenici, napravili su ovako. Zašto poštari manje raznose novogodišnje čestitke od 93. godine? Jel dobro pitanje? Zašto mi ne znamo da napravimo ta pitanja? Pa mi ne možemo da nađemo ni Estoniju, ni Austriju. Mi nikad te regije mozga nismo uključivali. Znači moramo nešto da menjamo. I sad vidite kako mozak donosi odluku. Ovo su žirafe u Keniji i zamislite iza one šume da imate svoj apartman, dobili ste nagradnu igru, 10 dana u Keniji, imate oko apartmana visoku ogradu 5 metara, 5 kilometara u krug i rekli su, nema divljih životinja, nema nosoroga, nema slonova, imate samo gazele, nemate ni zmije tu. Uživajte, temperatura je idealna 25 i tu ste 10 dana. Šesti dan, otišli ste 200 metara od apartmana i odjednom osjetite, zemlja se trese. Toliko jako se trese, samo što sve se trese. Šta mislite, koja je prva reakcija našeg mozga? Šta ćemo napraviti? Znači, sve se trese. Tu smo 5 dana, sve bilo u redu, i šesti dan počinje i sve jače se trese. Šta bi uradili, šta mislite? Recite. Natrag u apartman, a šta ako je zemljotres, srušit će se apartman na nas. Šta mozak radi? Kaže, neko legnemo. Pa šta ako ide krdo nosoroga, probili ogradu. Znači, mozak ne radi tako. Znate šta mozak napravi? Mozak nas zaustavi, malo klecnu kolena, ne od straha, nego da se spremimo za borbu ili da bežimo. Znači, mozak nas zaustavi i uključuje rezervne regije. Jer mozak bolje radi kad je nešto nelogično, kad je opasno, nego kad je normalna situacija. Bolje vidimo, bolje čujemo. I mozak vidi, gazele beže. Znači, gazele beže, trese se zemlja, čujemo neki zvuk, okrećemo se, ne vidimo ništa. Ali prepoznajemo, lomi se drveće. I mozak nam kaže, pa možda je grupa nosoroga probila ogradu i daje komandu nazad u apartman. Koji da je mozga dao komandu nazad u apartman? To je naša inteligencija. U biologiji inteligencija je preživljavanje. Pa da vidimo, koji da je mozga dao komandu nazad u apartman? Da li je to napravio centar za vid koji je video gazele? Da ili ne? Nije. Da li je to napravio centar za sluh koji je čuo lomi se drveće? Nije. Da li je to napravio centar za duboki senzibilitet koji je osjetio vibracije? Pa nije ni taj. Pa koji deo mozga je dao komandu nazad u kuću? Neki četvrti. Koji je to? Pa to su one crvene regije što sam pokazao prvi slajd. Mi ih u medicini zovemo asocijativne i u njima se nalazi inteligencija ili još šire kognitivne sposobnosti.
Znači, mozak mora da dobije informacije da bi donao odluku. I sad, šta bi bilo sa nama da mozak radi reproduktivno? Mi bi stali, šta je ovo? Zemlja se trese, šta da radim? Šta smo učili u školi? Možda je zemljotres. Vidimo gazele trče prema nekom potoku. Aha, žedne su, idu da piju vodu. Onda čujemo neki zvuk, okrećemo se. Šta je to? Ne znam, nismo učili u školi. Za 5 sekundi nas više nema. Znači, mozak ne radi na pamet, nego asocijativno. Zato se i u školi u treningu unose asocijacije kao deo treninga, sutra ću pokazati. Sad samo da vas pitam, a nemojte govoriti, samo dignite ruku. Kako se zove onaj fiziolog sa 50. stranice? Nemojte govoriti, samo ko zna neka digne ruku. 4 puta sam ga ponovio. Ajde vi. Mark Rosenzweig, evo 6. put. Ali dobro, sad je vas 10 podiglo ruke. Jeste upamtili na kojoj stranici je tekst? 50. Red. Neću ni da pitam, to znate sve. E sad da vidimo, evo to su te crvene regije. Cilj neurofiziologije jeste uključivanje tih regija u svakodnevne aktivnosti. Ovo su neki preseci, to sam ja radio, ne vidi se dobro, neću ni pokazivati, ali vidite, ovo su preseci kad radimo pasivno, kad učimo na pamet, a ovo je kad aktiviramo mislone procese, to ćemo posle klasifikacije, serijacije, vidite, sve regije su maksimalno uključene. Jako važno za sve što naučimo je REM faza spavanja. Ovde pročitajte, ovo je možda najveće otkriće u prirodnim naukama, u hemiji, ovo je Mendeljev. Pa jeste, on je sanjao periodni sistem i to što on sanjao, mi smo učili u školi. Kako je moguće da je u REM fazi spavanja dobio takvo otkriće? Zašto mi ne sanjamo periodni sistem elemenata? Ajde sad da vidimo. Zašto on to sanjao? Pa to je radio godinama. I ono što radimo, to i sanjamo, jer mozak obrađuje sve što je važno u REM fazi spavanja. I sve što novo naučimo se integriše u neuronsku mrežu u REM fazi spavanja. Vi igrate rukomet, ali evo ne znam da li neko skija ili svira klavir. Učite neki novi pokret, da li je to neka sonatina ili na skenju neki novi pokret. Imate dobrog trenera, on vam govori i vi pokušavate 1, 2, 3 puta, 5 puta, 6 puta, 7, 8, 9, ne ide. Sutra može. Zašto sutra može, a danas ne može? Šta mislite? Pa mi nemamo nervne puteve za taj novi pokret i mozak je video da nam je to važno, jer smo ga ponovili 5, 10, 15 puta i mozak tu noć pravi nove nervne puteve i sutra može taj pokret. Zato je jako važno na treningu sve to raditi. Šta ovde je danas problem? REM faza spavanja je jako osetljiva. I ako gledamo mobilni telefon pre spavanja, mi gubimo jednu REM fazu spavanja. Ona nije stalna, ona je svakih sat i po 20 minuta. I ako pogledate u telefon, vi šaljete plavo svetlo i mali organ u mozgu, epifiza ili glandula pinealis ili kako je prevodimo, treće oko, dobije informaciju plavo svetlo. Taj mali organ ne radi kad je dan, on radi samo kad je noć. I čim počinje dan, kako sunce počinje da izlazi, vidimo plavo nebo, pinealna žlezda prestaje da radi i ne radi do sledeće noći. I ako vi dajete, posebno
mladima u treningu, koriste telefon kad hoće, oni gledaju telefon pre spavanja 5 minuta i oni neće ući za 45 minuta u REM fazu, nego tek za 2 sata. I gube jednu REM fazu, znači usporena integracija novih pokreta. Ovo je posebno važno za trudne žene. Nema veze sa rukometom, ali vidim, imam puno vas mladih. Trudna žena koja koristi mobilni telefon u trudnoći, ona bukvalno drži telefon iznad glave fetusa. Taj mali fetus jako brzo stvara nove neurone, a mama usporava povezivanje neurona jer koristi mobilni telefon. Radio sam neko istraživanje, Hrvatska, Srbija, Bosna i Hercegovina, 50% trudnih žena koriste mobilni telefon 4 do 5 sati svaki dan. I šta se dešava? Pa gledajte, kašnjenje u razvoju kao epidemija. Mi imamo decu progovaraju tek sa 3 godine. Kasne u razvoju. I vidimo da nešto nije u redu. Jedan od razloga može da bude mobilni telefon, ne kažem da jeste, ali meni je dovoljno da znam. Mobilni telefon blokira epifizu, ona je važna za formiranje neuronske mreže, koliko šteću ne zna niko, ali budite oprezni. I sad zašto je REM faza važna? Gledajte, kad imamo učenje nečega ponavljanjem, ponavljamo 5 puta, 6 puta, 10 puta do automatizacije pokreta, kad bi snimali mozak, tu nema koncentracije. Gledajte desno, u sredini, kad imamo slike, recimo, sedite na obali mora, gledate neke galebove, bolje koncentracija, fokus je na galebovima i možda neko dolazi i prolazi, mi ga ne vidimo, a kad dođe do nas, uplošimo se, otkud ti tu. Jer vidite, mozak nema velike amplitude, ne hvata informacije. A gledajte desno. To je fokus. Tu mozak radi fokusirano i to je recimo dete koje se igra. Znači dete kad se igra, vas ne čuje. Ako imate malo dete, mama kaže večera, dete ne čuje. Zašto? Pa dete fokusirano, nema velike amplitude. A šta je tu interesantno? Ova aktivnost mozga, fokusirani mozak, radit ćemo trening i fokusiranje, tu ćemo sutra. Ova aktivnost mozga liči na REM fazu spavanja. Da vam prevedem. Dete kad se igra, postaje pametnije. I šta je jedini posao deteta? Zamislite da se igra. U vrtiću može, a u školi ne može. To znači da čak i metode treninga moraju da liče na igru. Onda ćemo kod dece nešto uraditi. To je dodatni motiv, ali to je sad igra. Probajte ovo da naučite, imate 20 sekundi. Bukvalno na pamet, od reči do reči. Ajde. Pa jeste, ovo je za 6. razred. Naš učenik ima da nauči taj dan 5 definicija iz biologije, 3 formule iz fizike, 5 planina, država, regija u Indiji. I kad dođe iz škole, pitaju ga roditelji šta imaš da učiš, a naše dete kaže nemam ništa. Oni su digli ruke od škole. Znači mi moramo da shvatimo da nešto mora da se menja. Učenje na pamet za mozak ne postoji. I sad ide pitanje iz našeg programa. Molim vas, zamislite da imate 12 godina. Znači, vratite se malo vremeplovom unazad, imate 12 godina. I sad, šta bi deca u školi odgovorila? Evo pitanje naš iz programa. U kakvoj su vezi žirafa i broj 11? To je svetski rekord za sve kopnene životinje. Šta deca prvo odgovore? Šta mislite? Šta kažu? Pa kažu visina. Ja kažem, bravo, ali nisam rekao dinosaurus, rekao sam žirafa. I dobijete smeh. Onda kažem, mužek je visok 6, a ženka 5 metara. 3 informacije za 1 sekundu.
Kako bi učenik koji je rekao da je žirafa visoka 11 metara prošao u školi pre 30 godina? Šta bi rekao učitelj? Jel bi ga pohvalio? Rekao, kakva je to glupost? Ustani svi da te vide. Još jednom budeš tako nešto rekao, dobit ćeš jedan. Kad će taj učenik da se javi? Ne u školi, nego u životu. Njegovo samopouzdanje je nestalo. Sada vidimo što još kažu. Ajde, šta je 11? Dajte vi neku ideju. Što može biti, pazite, svetski rekord za sve kopnene životinje? Dao sam vam sliku žirafe da pomognem. Će neko da da bar neku ideju? I onako niko ne zna odgovor. Vidite, meni odgovor nije ni važan, nego put do odgovora. Pa zamislite da imate 12 godina, šta bi učenici odgovorili? Šta je 11? Broj, šta? Znate što mi kažu? Živi 11 godina. Kažem, odlično, ali živi 20. Jako teško žive 20 godina. Što onda još kažu? Trči 11 km na sat, kažem, a rekao sam svetski rekord je gepard, on trči 120, a žirafa trči 50. Imate vi bar neku ideju, šta je 11? Šta mislite? Šta bi 10 rekla? Sad oni počinju gledaju, pa možda živi na teritoriji 11 država Afrike. Onda pokaže mapu Afrike, pa radimo geografiju. Onda kaže, jede 11 kilograma hrane. Pohvalim dete, odlično, jako puno jede, ali jede 60 kila. I oni usput slušaju i sve upamte. I sad vidite, da li ste vi upamtili? Koliko je bio visok dinosaurus, jeste upamtili? 11 metara. A mužak žirafe koliko je visok? 6. A ženka? Koliko dugo godina živi žirafa? 20. Koliko je brza žirafa? 50. A gepard? 120. I šta je 11? Nosi mladunče. Ko je to rekao? Nosi mladunče 11 mjeseci. Bravo, ali nije to. Svetski rekord je slonica. Ona nosi mladunče 20 mjeseci. A žirafa 15. Hoćeš neko da proba šta je 11? Kako? Nisam čuo. Nema veze. Ima najveće srce na svetu koje je teško 11 kilograma jer mora da pumpa krv kroz vrat koji je dugačak 2 metra. Dobro. I to otprilike da vidite kako izgleda razmišljanje i ovdje ste razumeli, meni nije važan odgovor, nego put do odgovora. Šta je posljedica učenja na pamet? To je famozni PISA test. Mi vidimo da od 15 godina kad se radi test, nas nema nigde. To je Istočna Azija, dominira Finska i još par država. Svake 3 godine se testiraju učenici od 15 godina. Ovo rade najbogatije države sveta da vide gde je njihovo obrazovanje. Ako nije dobro, da ga menjaju. Vidite, 3 godine kasnije opet isto. Tu je Finska, još par država i sve drugo Istočna Azija. Evropa shvata da ima problem. Od funkcionalnog znanja zavisi bruto nacionalni dohodak. Rade veliki pritisak na ministarstvo obrazovanja i šta se javlja, gledajte sad ovo. Počinje lek metilfenidat, ovo je Velika Britanija. 10% učenika je uzimalo ili uzima taj lek. To je lek za ADHD i poremećaj koncentracije. Neki od tih lekova su na bazi amfetamina. Vi znate, amfetamin je vrsta droge. Da vam prevedem, počinjemo da drogiramo decu da nas slušaju. Pa to škola. Zašto ovo pokazujem? Pa da razumete, danas Evropa nema rešenje. Pa ne bi ovo radili da imaju rešenje, ali pokušavaju nešto jer zaostajemo u obrazovanju. Gledajte dalje. Ovo je klasična škola u Evropi gde se uvijek javi jedan ili dva učenika. Evo kad pitam, ko je naučio 10 država, javi se jedna osoba. I kad god postavim neko takvo pitanje, javi se jedna osoba. Šta je sa drugim učenicima? Pa njima postaje dosadno. A dosad je stres. Šta ja hoću? Pa da se svi javljaju. Kako smo radili žirafu.
I gledajte kako ide taj PISA test. Poslije 3 godine još slabije. Pogledajte Finsku u 1. i 3. koloni, ovo sve drugo je Istočna Azija. Nas nema nigde. Gledajte, još 3 godine kasnije. Sve je Istočna Azija, evo Finska je 5. u srednjoj koloni. Naša djeca su dobra u reproduktivnom znanju, a funkcionalno ispod proseka. Tu se vidi da mora nešto da se menja. Onda neko kaže, pa tamo su učenici depresivni. Nije tačno, radili su ta istraživanja. Najsrećnija djeca na svijetu učenici su Tajvan, Singapur, Danska i Kanada. To jeste Tajvan i Singapur. A najdepresivnija su u Južnoj Koreji. Ako vas baš interesuje, Kina i Japan su u sredini. Znači nisu tu isti sistemi ako su najsresniji Singapur i Tajvan. I gledajte, svake 3 godine novi PISA test. I sad pogledajte ovo napred, to je Hrvatska. Mi ni ne vidimo da se nešto dešava, tu smo mi plus minus 10%. Ovo plavo su najbolje države Evrope, a zeleno Istočna Azija. I ako sad gledate ovaj grafikon, ko će dominirati u svijetu za 10-15 godina, ovdje je potpuno jasno. Ovo se izučava na geopolitici. Ovo su djeca od 15 godina koja će biti ekonomski produktivna za 20. Znači mi moramo da menjamo obrazovanje pod hitno, a ne da čekamo finski model ili ne znam koji model. Inače, pola Evrope kopira finski model, a Finska je pre par godina objavila da napušta svoj model. I šta sada radimo? Da čekamo francuski model. Razumete, svako će morati svoj model. Vreme jako brzo ide, posebno od otkrića interneta. Slovenci imaju izraz za epohalno otkrića, stoletno otkrića, znači jednom u 100 leta. A koliko danas imamo tih epohalnih otkrića? Pa jednom godišnje. To znači vreme jako brzo ide, i ako je država nekad nastajala i nestajala za 500 godina, to će danas biti za 50. Šta ako imamo 20 generacija nesposobne dece? Male države će nestati. Ekonomije će se urušavati. Znači mi moramo da shvatimo obrazovanje stup društva. A obrazovanje ne ide ako su nam deca svake godine sve slabija, slabija i slabija. Nemamo skok nazad. Zato je za mene sport možda najvažnija karika u obrazovanju i podizanje bilo koje nacije. Ovo je Van Gogh. A sad vas molim da dajete odgovore slobodno što god vam pade na pamet. Evo, meni se desilo pre 12 godina, zvao me direktor svetske mese Ed Vincent iz Njorka i rekao: Ranko, formiramo tim za brainstorming. Trebaš mi u timu, molim te, nemoj da me odbiješ. Ja kažem dobro. Pitam, što je moj zadatak? Kaže, pa ništa. Kad ti pošaljemo pitanje, odgovori nešto glupo. Pomislim ja, pa gde ste se mene setili? On kaže, ne, ne, odgovori šta ti prvo padne na pamet, neka bude najveća glupost. I stiže pitanje za par dana. Kako se meri holesterol u krvi, ali bez vađenja krvi? Znam da je nemoguće znati, vi morate bar kap krvi, ali ako napišem ne može, neću dobiti ništa, nisam ni očekivao. Ali ako 3 puta pošaljem ništa, izbacit će me iz tima. Neću mene prvog da izbaci iz tima, to je tim od 100 ljudi iz celog sveta. I pade me nešto na pamet, napišem 2 rečenice, više od toga ni ne smijem. I stiže odgovor. Hvala Ranko, ove super ideje, to smo od tebe i očekivali. Već sam poslao investitorima, ušao si u najboljih 10, uplaćen ti je novac i pitan ga, ko je investitor? Ko plaća $100 za 1 rečenicu, za 2 rečenice? Upamtite šta je rekao, ideje više ne postoje. One su najskuplje. Ovo je platila kompanija Bayer iz Leverkusena, dobit će 100 ideja iz celog sveta, od tih 100 uzet će 10, od tih 10 najboljih 5, i to novi program za razvoj Bayera u narednih 5 godina. Zamislite, to se plaća. Znači, ljudi koji imaju ideje su najvredniji. A gde se nalaze ideje? Zamislite, u crvenim regijama mozga. Ajde malo da ih pokrenemo. Sad kad dobijete pitanje ovo, sve što budete rekli, samo pomislite, dobit ćete 100
dolara. Evo ga Van Gogh. Važan podatak iz njegovog života je broj 43. Šta bi to moglo da bude, šta mislite? Znači sve što vam padne na pamet, samo recite, dobit ćete 100 dolara. Lino je spremio 800 dolara. Možete poslije da mu se javite, da preuzmete nagradu. Znači šta je 43? Ko će prvi da kaže? Pa nema veze, onako niko ne zna. Broj slika. Kako se zovete? Lara. Ana. Pa jeste, Ana je rekla broj slika. Kako je odom povezala? Bravo, Ana. Čestitam, ali nije to. Nije to. Uradio preko 2000 slika. Ali je jako malo prodao. Koliko je prodao? Nije 43, bilo bi lako. Prodao je samo jednu. I onda pokažem deci tu sliku. Evo je. Crveni vinogradi. To je jedina slika koju je prodao, čak i nije prodao. Sliku je kupio njegov brat Teodor, ili Teodor mu malo pomogne. To je jedina slika koju je prodao. Šta mislite, zašto nije mogao da proda slike? Zašto niko nije hteo slike od njega? I sad ako u školi ovo počinje diskusija, pokažem njegove slike. On je video kretanje materije, to su fluidi, to je paranormalno, mi to ne vidimo. On je slikao paranormalno. Gledajte njegove slike. Celo nebo je sunce. I kad su drugi slikari vidjeli te slike, šta su rekli? Da je on, pa da je lud. Pa da bi potkrepio priče da je lud, sam je sebi nešto napravio. Šta je napravio? Odrezao uho. Koliko ima godina? Ne 43, kad je živo 37. Ali super je. Znači, živo je 37 godina, a odrezao je, evo, i uradio autoportret, ima 35. A to je odsekao, odrezao uho da bi kaznio brata. Kako se zvao brat? Teodor ili Teo. Zašto? Taj dan Van Gogh je dobio pismo, živo sa Paul Gauguinom, čuveni slikar Paul Gauguin, i u pismu brat Teo piše da se ženi i Van Gogh upad u duboku depresiju, ko će o njemu da brine ako se brat bude oženio, napio se i napravio to. Za par dana uradio autoportret i poslao bratu da ga kazni. I namerno sam dao ovu sliku da vam pomognem. I šta je 43? Pa pogledajte sliku. Jelana, ste nešto rekli? Jelana priča sama sa sobom, ruku je stavila na usta. Šta je 43? Pa ne, pa niko ne zna. Pa dajte neku ideju. Evo, dao sam ovu sliku da vam pomognem. Pa broj autoportreta 43, bravo Ana, pljesak za Anu, uradio 43 autoportreta. Šta smo naučili? Koliko dugo je živeo? 37, kad je odrezao uho? 35, koliko je slika napravio? 2000, koliko je prodao? Jednu, kako se zove ta jedna? Crveni vinogradi, ko je kupio sliku? Brat, kako se zvao brat? Teodor ili Teo? Koliko je bio visok dinosaurus? 11 metara. Mužak žirafe? 6. A ženka? Koliko brzo trči gepard? A žirafa? Ko zna da mi ponovi 10 država po redosledu? Evo opet i, ali da vas pitam, šta je lakše da učimo na pamet ili usput? Mozak jedino radi usput. To znači da sve mora da liči na igru, i škola, i vrtić, i trening. I gledajte sad, ja sam vam pokazao metilfenidat do 2007. Gledajte kako to raste. Svake godine sve više, već sad u Velikoj Britaniji 15% učenika uzima ili je uzimalo te lekove. To znači Evropa nema rješenje. Ali ta deca vama dolaze na trening. Oni imaju smanjene kognitivne sposobnosti. Sad vidimo gde je greška. U razvoju mozga smo napravili veliku grešku. Ja
na mojim predavanjima preko 20 grešaka, pokazat ću samo 2-3. Mozak se razvija kretanjem. Nisam mislio samo na hodanje. Svaki pokret je važan, posebno za bebu. Moj rođak postao deda i svaki dan šalje fotografije. I stiže ovo, pitan ga: Gorane, čoveče, šta je ovo? Kaže on: relaksator. Pitamo: čega se beba relaksira? A kaže: nije to za bebu, to je za mamu. Privežete neki pojas, beba ne može da mrdne. A kako se mozak razvija? Prvi pokret, za to je dodeljena Nobelova nagrada, je kad oči idu levo, desno, levo, desno, i taj pokret aktivira mielinizaciju. Naši nervni putevi kad se rodimo nisu zreli. Kreće polako mijelin oko njih. Prvi impuls za kretanje, za mielinizaciju nernih puteva za vid, kad oči idu levo, desno, a mama kupi roze sobu ili plavu sobu. To je velika greška. Ali ako je to jedina, nije problem. Koja je sljedeća greška? Mama uzima bebu ovako. To je najzaštitnički položaj. Beba se stavi na grudi, ne može da mrdne, a mora glava da ide levo, desno, da se pomera. Ali kad mama to uradi, nije greška, to se zove instinkt. Kad mama rodi drugo dete, malo je slobodnija. Pa nosi dete na jednoj ruci, na drugoj ruci, a kad rodi treće dete, kako mama nosi dete? Nikako, nema kada ga nosi. Onda prvo dete nosi treće dete, onda mama vidi pa mogla i prvo dete tako. Ne sme glava da se fiksira, ali sreća, tu je tata. Tata kad ima prvo dete i drugo i treće, nosi bebu na jednoj ruci, na drugoj ruci, vrti bebu po rukama, komu ne da to da radi? Mama, zašto mu ne da to da radi? Da mu glava ne otpadne, šta? Onda mama zbog instinkta uči tatu kako se nosi beba, onda vidite tatu ovako nosi bebu kao transport pacijenta, ovako hode. I fiksira glavu da se ne pomeri levo, desno, ni milimetar. Pitam: ko je rekao da se tako nosi beba? Kažu oni: pedijatar. Nije tačno, pedijatar je rekao: držite glavu, a ne fiksirajte. To je kao da je hladno, stavi, kaže vama pedijatar: stavite dete tu šal, pustite ga da se igra, a mama stavi i šal, i kapu, i još jedan šal, i ne pusti ga da se igra. To se zove prezaštićivanje. Upamtite, prezaštićivanje zapravo oštećuje razvoj mozga. I sve više fenomen prezaštićivanja je napravio da su nam deca sve slabija, slabija i slabija. Gledajte sad ovo. Ne damo detetu da puzi, evo za rukomet. Puzanje je važno. Cela šaka ide na pot, otvara se šaka. Naši prsti, to je 10% mozga. Koji položaj šake pre puzanja? Ovo. Znači, beba mora da otvori šaku. Ko bebi ne da puzi? Mama, jer ako nešto vidi na podu, beba stavlja u ruku i onda u usta. Pa nemojte držati ništa na podu, beba mora da puzi. Ja, moj savjet, ja imam 4 dece, sjećam se, baka je čuvala Ivu, to je najstarija ćerka, i ona puzi da uzme neku loptu. I moja mama gurne loptu da se Iva ne muči. Kažem: nemoj tako. Pa sam zavezao konac. Taman da dohvati loptu, ja povučem. Taman da dohvati loptu, ja povučem. Pa bolje da puzi 30 sekundi nego 3. Sad razumete. Jer u tom kretanju se mozak razvija. Gledajte dalje. Ne damo tati da se igra sa bebom. Ovo ne može sa malom bebom. Imate tate, trese bebu, to ne smije da se radi. Ovo je bacanje i hvatanje bebe. Kako to možemo? Kad bebi ima jaka ramena, vrat i glavu. I tata to radi, beba to voli. Ko tati ovo ne da da radi? Mama. Zašto? Da mu ne ispadne beba. Pa govori mamama: pustite tatu da se igra sa bebom, nisam čuo da nekom tati ispala beba. Jedna učiteljica kaže: profesore, samo malo da vam kažem, nisam ni ja čula, ali moj muž se jedno malo više zaigrao, pa je beba udarila u plafon. Pa mislim, bolje to, razumete, nego da držimo bebu pod staklenim zvonom. To je druga filozofija života. I tada sam rekao za mame: jedini posao mame je da ne da zabrani tate da se igra sa detetom, da pripazi
da se tata ne zaigra. To je potpuno druga filozofija života. Može da baca bebu na plaži, na livadi, na slami, a ne baš na balkonu, razumete? Znači, to je jedini mamin posao da malo pripazi. Tu druga filozofija života. Evo, ako ne verujete, pogledajte ove slike. Evo. Mama u parku, eno ga tata, uzu biciklo deteta. Pa kad će ova mama da napravi? Nikad. Ali to je tata. Gledajte sljedeću sliku. Mamu uzo u vrtu, a pazite, tata uzo dete za noge i spušta ga da hrani divlje životinje. Ali opet, nije tata lud. Ne hrani tigrove, nego rakune. Gledajte ovu sliku. Mama u Luna parku, pazite, tata, tati je lep, on je sresan, on ne vidi da mu je ćerka prestravljena. I šta mama kaže? Pa čovječe, si ti lud, pa ti ne vidiš? Pa ne vidi. Upamtite. Vi radite sa decom. U toj ravnoteži između mami i tate raste zdravo dete. Ne može ni po maminom, ni po tatinom, svako ima svoj instinktivni program. E pa ste mama fotografije za uspomenu, pazite tata, šta ga briga, njemu je to lepo. I evo kako se mozak razvija, gledajte, upamtite ovo, 50% novih nervnih puteva se pravi do četvrte godine, do sedme još 30, do 12. još 15, to je već vidite 85, zapravo 95% i još malo do 24. Znači, nama mora da bude težište rada od 7. do 12. godine i do 24. Šta blokira razvoj našeg deteta? Ako gledamo one velike regije, najveće regije su za vid, za prste, to ništa ne radi kad uključimo TV. Gledajte, nema rotacije, nema fine motorike, nema akomodacije oka koja je važna za koncentraciju, nema aktivnih stopala, nema ravnoteže, nemamo govor, onda nemamo ni mislone procese, klasifikacije, serijacije i možda imamo asocijacije. Ovo je ekran, ne aktivira ništa u mozgu. Vidite koliko je to štetno kada dete gleda u ekran 2, 3, 4 sata svaki dan. Oduzimamo mu vreme za razvoj mozga. Gledajte sad, igre našeg detinjstva. Evo klikeri. Znači, igrali smo po 2, 3 sata. Rotacija, fina motorika, dinamička akomodacija, aktivna stopala, balans, čučnemo, ustanemo, vrtimo se, govor, mislni procesi, ja moram da znam da imam dva crvena, dva plava, jedan žuti, izgubio sam dva žuta, dao jedan veliki, to je klasifikacija, serijacija i asocijacija. Za žensku decu to je bio lastiš ili gumi. Sve regije su radile. I sad kad pogledate da naše deci te regije ne rade, a od njih zavisi razvoj i kognitivnih i motoričkih sposobnosti. Našem detetu nedostaju igre sa svim tim regijama, akomodacija, ravnoteža, rotacija, i samo da vas pitam, evo pitanje jedno. Prosječno dete od 6 godina, evo u Hrvatskoj, koliko dnevno pređe kilometara? Znači, sigurno imate ili svoje dete ili nekog vašeg prijatelja, znači koliko dete od 6 godina od ujutro, od uveče pređe kilometara u proseku? Šta mislite? Evo neko da vas pita, šta bi rekli? Koliko? Dva. Ima neko da misli da je više? Tri. Ima neko da misli da je više od tri? Sad u nekim Englezi na onim aukcijama. Četiri. Ima neko da misli da dete pređe više od 4 kilometra? 5 kilometara. Ima neko da misli da pređe više od 5? Pa koliko pređe kilometara? Prosječno dete u Hrvatskoj od 6 godina. Pa ajde, od 4 do 6. Koliko fiziološki zdravo dete mora da pređe kilometara, a ima 6 godina? Šta mislite? Oko 30.
Ja sam merio, imamo kampove, pa vodim decu, pa gledam, imali smo jedno, pa ste 5 godina dete, cela njegova grupa, dobili su onaj sad za maratonce, sve sam merio, imali su još šetnju 5 kilometara, a 17 je napravio u dvorištu na livadi oko odmarališta. Da nismo išli u šetnju, bi prešao 30 kilometara, prešao je 22, bez ikakvog umora. Ako naše dete prođe dnevno 5-6 kilometara, a recimo da ih pustite negde na livadu, bez telefona, kod bake, preći će 22. Znači, našem detetu dnevno nedostaje 15 kilometara. Puta mjesec dana, puta godinu dana, puta 10 godina. Zato je mozak naše dece u takvom stanju. Nisu povezane regije mozga. I onda gubamo neke važne fiziološke fenomene. Ja sam tada pričao sa Lino prvi put speed up fenomen. Vi imate moment kada mozak toliko brzo radi da je sve usporeno. Sad zamislite u sportu da imate sposobnost da svi igrači oko vas budu usporeni. I to se dešava, pričao sam sa nekim vrhunskim, recimo Novak Đoković. Čo sve vidi kao usporeni film. Možda su najbolji igrači, najbolji, ali imaju tu sposobnost. Šta znači taj fenomen? Izučavao sam, radio sam na hirurgiji, gledajte ovo. Sjećate se onog malog motora Tomos automatik. Moja dva prijatelja voze motor, idu na košarku i oni voze motor. Sa strane prijatelji neki njihovi idu peške, oni se okreću da pitaju koji teren da zauzmu, nekad je morao da se zauzme teren, pa čekajte kad dođete na red. Kaže, kako su se okrenuli, oni samo viknu, pazite, kaže, mi se okrećemo, auto ispred njih. Šta se dogodilo? Voze motor, auta nema. Okrenuli su se, auto ih obilazi i parkira. Ljudi kažu, pazite, i kažu njih dvojca su, Peđa, moj prijatelj, kaže, Peđa, on sedi za vozača, vidi da udaraju, stisne prijatelja, ispusti glavu i zažmuri. I čeka udarac. I kaže, ja žmurim i ništa. I ništa. I ništa. Kažu, šta se sad ovo dešava? I pomisli, pa možda sanjam i odjednom kreću slike iz života. Trrr, idu slike, prvi dan u školi, kad je umro deda, prva devojka, idu slike i prolazi posljednja slika, kako on sedi na motoru i odjednom opet sve crno. I pomisli, to je to, to je bio život. I shvati da će da pogine, i nema strah, osjeća ogromnu tugu, jer će mama i sestra da plaču. Udari i preživi. Pazite, to je trajalo 0,5 sekundi, a njemu je to izgledalo kao 5, 6, 7 sekundi. Ko je njemu zaustavio vreme? Šta mislite? Kako mozak može da zaustavi vreme? Šta se dogodilo sa vozačem motora? On je vozio motor, a nije zažmurio kao Peđa. Kaže, vidim auto i odjednom, kao u Matrixu, on stoji. I kaže, vidim auto, idemo polako prema njemu, idem. Nikako da stigne. Znači, ide motor, ide, pogleda u točak, on vidi šare na gumama kako se okreću. To je brzina od 30 km na sat. On vidi šare. I shvatio, nemamo kacigu. I ako udere u auto, preleteće ga, možda će poginuti, i u posljednjem milisekundu skreće na jednu stranu i bočno se zakucaju u auto i slomili su nogu jedan i drugi, ali su preživjeli. Šta se dogodilo? Mozak je to uradio. Kako mozak može da uspori vreme? Znači, nama jedna sekunda izgleda kao 10, 0,5 sekundi kao 5. Jer mozak je organ za preživljavanje i njegova funkcija da preživimo. I ako je neka situacija opasna, šta mozak radi? Ubrzava rad. I mi ne primamo 25 slika u sekundi, nego 250 slika u sekundi. I nama se čini kao da je sve usporeno. Ja sam na hirurgiji radio, imam preko 50 pacijenata koji su to doživjeli.
onda su mi sportisti neki sami govorili da su i oni doživjeli. Lisicu ću pričati sutra. Evo ovdje mi Igor Milanović. Bio je te godine najbolji vaterpolista na svijetu i sad vidite te regije mozga koje donosu odluku. Ovo su nam ti senzomotorni delovi, vid, prsti, govor, stopala, rotacija, sluh, ravnoteža, dodir hrane ustima, a ove regije između su one crvene, asocijativne, tu se nalazi ta brzina. Što su nam bolja čula, osjetila, veća brzina mozga. Zato će mi biti važna priča za lisicu i zeca. Vidite kako se sluh uvodi kao element treninga da ubrzamo rad mozga. A ove, vidite, tačke, to su greške roditelja. Zato naša deca imaju slabe kognitivne sposobnosti. I evo ga, Igor Milanović. Ovo mi je pričao Nenad Manojlović. Bilo je finale svjetskog prvenstva u Jugoslaviji, Italija, 4-4. Kraj utakmice ide produžetak 5-5. Ide još jedan produžetak 6-6. Ide još jedan produžetak 7-7. Igro prima loptu 5 sekundi do kraja. I kaže Igro, kako je podigao loptu, svi su stali. Kao usporeni film. On se zbuni, on gleda, kaže, cimam rukom i proleće talijanski bek. Prevario ga je, ostaje golman koji se podigao, kaže, cimam golmana, vidim da uplivava drugi bek iza njega. Kaže, ja ga cimam. To traje njemu 20 sekundi. Sa strane, trener i drugi su čekali, daj više, kraj utakmice. I kad je vidio da golman malo popušta, da se bek nije podigao, baca loptu, ulazi gol, kraj utakmice. Jedno se vraća u sadašnje vrijeme. Kako je moguće da neko njemu zaustavio vrijeme? To je mozak napravio, jel to prepoznaje kao nešto jako važno. I meni je bilo naravno interesantno kakvo je imao detinjstvo, kakve je imao treninge. Jel neki poznati igrači, recimo Michael Jordan, je govorio. Vi znate da je bio najbolji igrač NBA. On je bio najbolji šuter, najbolji skok, ali ima i najbolji dribbling, ali njegov dribbling nije klasičan. On je rekao da kad su važne utakmice, svi igrači su oko njega usporeni, on krene ramenom, ako igrač krene, on ide u skok i daje koš. On krene ramenom, ako igrač nije krenuo zakasnio, on ga obilazi i zakucava. Znači, presudna će biti brzina rada mozga u vrhunskom sportu, za taj deli sekunde. Recimo, radio sam sa ski reprezentacijom Slovenije malo, oni kad imaju spust, oni sve vide. Zato su oni, to je trening, vrhunski fokus, on sebe kad gleda na televiziji ne shvata da je tako brzo vozio. Zašto je to važno? Evo, ne znam ko prati NBA. Odlučujući utakmice pre godinu dana finale zapada, Denver i Lakersi. Tu utakmica cijele generacije i sve zavisilo od jedne sekunde. Vidite, crno su igrači Lakersa. Gube, jedan razlike. Na 4 sekunde do kraja igrač Lakersa šutira. Vidite, tamo skače u belom dresu Jamal Murray i od dole izbija loptu. Lopta još uvijek u igri, ona leti. U sljedećem momentu Jamal Murray skače i opet ide u skok, lopta još iznad njega. On hvata loptu i hoće da doda svom, vidite ovaj igrač ovdje, Jamal je tamo u korneru, a već ovaj igrač Millsap čeka loptu, ali je stao nogom na liniju. Jamal Murray hvata loptu, ona je njemu na ruci. I on baca Millsapu, Lakers je opet dobio loptu i u te 2 sekunde daju koš i pobeđuju. Tu utakmica cele generacije, da su pobedili Lakerse, možda bi bili NBA šampioni. E sad pitanje, šta bi trebalo Murray da uradi da ima vremena, da njemu jedna sekunda izgledala kao 10, a 0,5 sekunde kao 5? Šta bi uradio u momentu dok drži ruku? Šta bi napravio sa loptom? Jel bi dodao Millsapu? Ne. Nego?
Pa dovoljno da baci loptu pod noge, bilo kome. Dok neko se sagne u kraju utakmice, oni su pobedili. Znači, ti delici sekunde su sve važni u vrhunskom sportu. I evo, radio sam jedan test, to ćemo i sutra. Ovo su bili košarkaši Partizana iz Beograda. Dobili su školice da skaču samo na jednu stranu. Kako ide jedna noge, dve, jedna, dve i uskaču u broj 9 i tu se meri vreme, to je kraj. I dobijemo par sekundi, a onda su dobili drugi zadatak. Znači, nisam rekao, nemojte da žurite, normalno skačite bez žurbe. I dobiju drugi zadatak da u svakom skoku nabrajaju nešto što znaju, tu su bile kartice, izvuku recimo divlje životinje i onda u svakom skoku izgovara tigar, slon, nosorog, medved, lav. Ako izvuče države, Srbija, Hrvatska, Slovenija, Italija. Šta mislite, koliko dugo su skakali? Je se produžilo vreme kad su morali da nabrajaju? To je dual task. Ali dobili smo toliko veliko produženje. Gledajte ovo. Znači, mi smo dobili, kad imaju samo motorički, bez žurbe, 2,5 sekunde. Kad su morali da nabrajaju, dobili smo 9 do 10 sekundi. Ove 3-4 puta usporite kretanje kad moraju da misle. Znači, da nije došlo do senzomotorne, asocijativne, kognitivne integracije. Ova deca u kretanju ne mogu da misle. Ako poče da misli, gubi motorički pokret. Znači, šta je cilj? Da na treningu uključimo mislone procese da bi sveli tu integraciju, ne sa 2,5 na 9, sa 2,5 na 3,5 sekunde, ili ako može sa 2,5 na 2,5. Onda ćemo nešto uraditi. Znači, moramo da menjamo metode treninga, to ćemo sutra. Evo samo za kraj da vas pitam, prioritete u sportu ćemo sutra, brzina razmišljanja, paralelno procesuiranje, nove metode treninga, to ćemo sutra. I evo ga sad, to su naši gde, to ćemo sutra raditi, da vidite za kraj. Kako se zove neurofiziolog sa 50. stranice koji upamtio, neka podigne ruku. 6 puta smo ponovili, nemojte govoriti, samo podignete ruku, baš da vidim koliko vas je upamtilo. Ovo nije ni 10%. Kako se zove? Mark Rosenzweig. Jer vidite, meni tekst, ime i prezime ne vredi ništa. 7 puta sam ponovio, opet većina vas nije upamtila. Šta ste upamtili? Pa sliku. Šta ima na glavi? Sombrero. Kakve košulja? Kakve su muši? Na kojoj stranici je tekst? I to sve znate. To vidite, ovaj srednji red. A jedina šansa da ga upamtimo, aktivirati asocijacije. I kako da ga upamtimo? Pa aktiviramo asocijativne regije. I kad radim sa decom u školama, oni dok misle kako da ga prebace u asocijaciju, onda uključe crvene regije mozga, budu kao REM fazi, onda i upamte. Znači, meni je cilj i u školi i na treningu uključivati crvene regije mozga. 5 puta po 3 minute, 10 puta po 2 minute da rade te regije. I evo kako se zove, poštanska marka, vidite, roze boje i 2 na nemačkom, cvaj, znači marka roze i cvaj. Kako se zove? Mark Rosenzweig. Kako je lakše, tekst, slika ili asocijacija? Pa to je jedino što i vredi. Znači, mi moramo uključiti te najvažnije regije mozga, onda ćemo nešto uraditi. Hvala lepo, to je sve za danas. Sutra nastavljamo.